Pre svega smiri se. To što si uradila trening na jedvite jade je potpuno u redu. Ono što ti niko ne kaže jeste da će ti čak 90% urađenih treninga biti tako što ćeš morati da se nateraš i osloniš na to da si dala sebi reč i da jednostavno odeš i uradiš trening iako ti se uopšte ne radi. Ovo ti kaže osoba sa dugogodišnjim iskustvom u radu sa klijentima i po sebi vidim da su treninzi gde je sve posloženo savršeno, da se osjećaš jako, da zapravo želiš da odeš na trening, da nisi umorna, da na svakoj vežbi napreduješ, jako retki. Takvi treninzi odlaze u onih 10%. Tako da ne brini, to je sve potpuno u redu. Dokle god se pojavljuješ, održavaš svoju reč sebi i daješ od sebe onoliko koliko u tom trenutku možeš, sve je baš u najboljem redu.